opcija. Što se tiče izbora u Srbiji, mi zaista samo još uvek razgovaramo na tu temu. Redovni izbori bi bili iduće godine. Postoje razlozi zbog kojih bi možda valjalo imati novi legitimitet i proveriti da li je ova politika koju vodimo i dalje ima apsolutnu podršku građana, a ima, mi verujemo u to. Tako da, eto, to su još uvek neka razmišljanja, još uvek nije došlo do konačne odluke oko raspisivanja vanrednih izbora, ali imajući u vidu da bi redovni bili iduće godine, u svakom slučaju uskoro će i biti izbora u Srbiji.